Ćao drugari, danas spremam najjednostavniju domaću piliću supu i držimo se sa kućičkom. Pa da počnemo. Potrebni su sljedeći sastojci: 2 litra vode za supu, litar vode za kuvanje pilećeg bataka, jedan sveži pileći batak bez kosti, 2-3 kašike ulja, 3 koluta fide posne bez jaja, 2-3 kašike začina C, malo soli i malo bibera. Uključiti ringlu na šesticu i staviti pileći batak da se kuva. Kada voda proključa, smanjiti na 4 i kuvati nekih pola sata kako bi se batak lepo skuvao. Naravno dodati malo soli. Nakon 15 minuta okrenuti batak i kuvati još 15 minuta. Kada smo skuvali batak, stavimo šerpu sa vodom za supu da proključa. A u međuvremenu batak sečemo na sitne komadiće. Kad voda proključa, dodajemo iseckani skuvani pilići batak i odmah dodajemo 2-3 kašike ulja. Tri 4 kašičice začina C, zatim figlu, i na kraju malo mlevenog bibera. Sve to lepo izmešati. I ostaviti da se kuva nekih 10 minuta. Nakon 10 minuta kuvanja isključiti ringlu, uklopiti šerpu i ostaviti da odstoji nekih 15 minuta. Kao što vidite, supa izgleda prelepo i vjerujte mi da je preukusna. Supa je preukusna, nadam se da ćete probati moj recept i očekujem vaše komentare ispod video zapisa. Pozdrav!